Sponzor emisije Dunav osiguranje. Na Pešterskoj visoravni u Karajukića bunarima i selu Doliće nalaze se farme Numana Bajramovića. Uzgaja se oko 1000 matičenih ovaca sjeničke pramenke i preko 200 grla krupne stoke. Saznajte u emisiji kako je organizovan posao na farmi, ko se stara o brojnom stadu, kako Numan Bajramović, uspešni preduzetnik sa ovih prostora, svojim znanjem i kapitalom, pomaže razvoju pešterskog kraja. Karajukića bunare, selo na 30 km južno od Sjenice, za koje inače kažu da je najhladnije selo u Srbiji, posetili smo krajem septembra. Beše pijačni dan, svega kao na vašaru, ponuda raznovrsna. Kiša koja počinje lagano da rominja, ona prava jesenja, preti da pokvari ovo uobičajeno okupljanje pešteraca. I našu ekipu je pratila tokom celog prepodneva, ali se posao mora završiti. Uputili smo se na farmu ovaca Numana Bajramovića, uspešnog poslovnog čoveka koji postiče razvoj stočarstva i ostanak mladih ljudi na Pešterskoj visoravni. U mestu zvanom Rakočki bunari počinje naša priča. Tamo na prostoru od oko 100 hektara pase oko 1000 umatičenih ovaca i jaganjaca sjeničke pramenke, soja koji svoje korene vuče iz brdsko-planinskih predela Sjenice na Pešterskoj visoravni. Ovde na ovim prostorima, na Pešterskoj visoravni, prvi prioritet je bila ovca, što se tiče stočarstva. To je i u tradiciji ovde na ovim prostorima. Govedarstvo je nastupilo kasnije, negde možda i 90-ih godina, krave da drže na Pešteri. Ovca je dobar prihod za poljoprivredu, bolje od ovce nema. Jedini je problem, nemamo radnu snagu za tu ovcu. Ona hoće, veliki zahtev je puno. Tako da, evo vidite, držimo ovde 1000 ovaca, taj gospodin Numan Bajramović. Kad je došao ovde, na ovim prostorima, nije imalo tog stočnog fonda, vrlo malo. Evo, on je uspeo ovde drži 1000 ovaca, drži 250 govedi. Farme negde oko 2000. godine je krenulo ovde. Gospodin Numan Bajramović je, što kažemo, i zapad i istok prešao, te je tamo zaradio, radio i tako je došao na ovim prostorima. Ovo je uspeo što je uspeo, voleo i da pomogne ovaj narod, da oživi ovaj narod. Ne drži on baš ni lično ovo razvoja interesa, nego mu je prioritet da malo ovom narodu, da malo ovom narodu da volju na život. Njega iz vlade od ozgo podržavaju, su ga podržavali. Ovi lokalni slabo su ga podržavali. Na kolikom prostoru one planduju? Koliko su to hektari? Ove ovce, mislim da ima negde oko 100 hektara da bi trebalo da ima. Oko 100 hektara? Da, oko 100 hektara ove ovce. Evo, vi vidite prostor ovde. Znači sve što se oko može pogledati dotle planu. Da, do Giljeva tamo, ovam ova sela susedna, sve to. Ovo je sve vlasnika Numana Bajramovića. On je to nekad kupi kombinat Peštero što je bio, on je to otkupio. I za koje namene se zapravo uzgajaju ovde ovce?
Zašto? Pretpostavljam da žensko jagne da ostavljate. Ostavljamo za pripo žensko jagne. Muškarce prodajemo klanicama. Ima li potražnja, obzirom da je Pešter poprilično otvoren za zakup? Ima, za jagne sad ima. Sad već ima. Ova je država već, da nije ona unapredila malo seljaka, sve bi se utrla. I ovca bi se utrla, i krava bi se utrla. Ali sad imaju ove subvencije od države, tako da smo i od države zadovoljni, nezadovoljno, prezadovoljni. Kolika je cena žive vage i jagnjeta? I jagnjeta je negde oko 4 eura. Ovca je 2 eura i 20, 2 i 30, 2 i po, zavisi do ovce, kvalitete i tako. I recite mi koliko su mi ocenjena jagnjeta sjeničke, da tako kažemo, obzirom... Prvi prioritet jagnjeta u Srbiji je sjeničko jagnje. Sjenički sir, to je... Da, sjeničko jagnje, sjenički sir. Pa to nema. To je jedan od razloga, svakako je tu i kvalitet mesa, presudan zbog svih ovih... kvalitet mesa, pa vidite vi, to ne hrani se onim silažama, to se hrani prirodnom hranom, sve prirodna hrana. Dakle, organska? Organska, da, organska hrana. I na organsku je hranu stoka cela, i goveda, i ovci, sve. Sve organsko. Stado najveći deo godine do prvih snegova provodi na pašnjacima, dok tokom zimskih meseci boravi u ovčarnicima. Pod strogim nadzorom Haruna Omerovića i našeg sagovornika Meja Turkovića sve funkcioniše besprekorno. Najveći problem im, kako kažu, predstavlja nedostatak radne snage. Za čuvanje stada nema zainteresovanih. Već ste rekli da evo ovdje imate dva radnika koji opslužuju ovo stado. Pa, rekao se da je problem za radnu snagu, teško naći čobanina. Pa, nemamo, radne snage nemamo. I dođi, poneko dovedemo ga, počne da radi, ali neće da radi ovdje. Neće, platili bi, ne bi pitali koliko košta, ali neće da radi. Voli negde po gradu da šeta. I za da, manje para može da... I da kopa ili nešto da radi dva sata, da uzme neku dnevnicu, kakvu takvu. Ovo su radnici stari, radnici koji su radili još u kombinatu, tako su ostali. Zadovoljni smo njih. Dobro, ipak je ovo težak posao, samo moramo reći šta težak, god kako jeste, izgledalo. Jeste, težak u ovim danovima, kišnim danovima je teško. Opet kad je sunce, lijepo je, ima i tu uslove za sve. O stadu brigu vode dva pastira, Bajram Dacić i Radmilo Marković. Gotovo ceo život proveli su kao čobani. Pašnjaci su njihov dom. Tu su i verni pratioci, šarplaninci i kangali, psi koji i okupljaju i čuvaju stado. Vi čuvate ovde stado od oko 1000 ovaca, pa kako? Koliko dugo radite ovaj posao? Pa radim posao, preko 30 godina radim ovaj posao. Isto, poteško je kad je kiša i ovo magla, kad je sunce malo lakše se stiče. E, ima nas dvojica ovde što radimo, ovaj 1000 komada ovaca. I kako vi imate kontrolu nad 1000 ovaca? Velika su ovo prostranstva, treba iskontrolisati sve. Pa ima, goljeti ovdje kje fino, jedino da je malo šuma nije nego goljet, pa je malo lakše čuvati. A kad je šuma, teže, zađe zabrdo i ne vidi se. Kako izgleda radni dan vaš ovdje na farmi, da tako kažemo? Leti kako zimi, kako što se tiče ustajanja, puštanja stada? Pa ustajanje izutra, ustaneš rano, pustiš i do uvečer dok ne zamrači se, posle nije ugnaš. Zimi isto tako polaganje, ustane se rano. Isto je, treba da se zimi kad se jagnu, da se i po noći pogledaju, se koja jagnu tako.
I kad je teže, je li leti ili zimi ovde na Pešteru? Pa, teže zime, pošto hladne zime, veliki snijeg, teže zime raditi. E, zime je teže raditi nego leti, a leti je malo lakše raditi. Mada je ovo leto bilo poprilično, boga mi, velike vrućine i ovde na Pešteru. Pa, bila je suša letos, bila je suša, nije imalo vode, ali opet nama srećom ima voda ovde dole, u dolinu te za vodu smo bili baš dobro, a bila je suša. Ovde 3 mjeseca trajala suša letos. I kako se izdržavali po tim vrućinama, kako je? Eto, kišobran uzmeš za vreme hlada i tako, sunce izdržavalo se. Navikli smo mi ovde, ali jes poteško, ali navikne se. Dobro, kakve su gazde, kako su zadovoljni? Gazda ne dobar naš. Što se tiče gazde, smo zadovoljni. Hrane i to ima, daje. Što se tiče za gazdu, smo zadovoljni. E, malo trebalo bi više da ima radnika ili navoliko sumu ovaca, a što se tiče za gazde, smo zadovoljni. Ima li neke opasnosti da vrebaju ovde stado? Ima li nekih divljih životinja? Ima, ima vukova, ima. Ima vukova. Iz nije borova dođe, ima. Još kad je magla, ima i kiša, ima veće nego kad je sunce. Kad je sunce malo manja, a kad je... I kako se borite sa njima? Pa, borimo se. Neće on baš tako kad je čobani kraj njega da udari. Većino kad je magla, a kad je sunce, neće on pobegne. Znači, uglavnom, borite se već 30 godina ste u pa, ovom borimo se ovdje, imalo je nas i više radnika, jes, borimo se. Kako kontrolišete brojnost? Može li se uopšte imati evidencija da li fali neko grlo? Kako to? Pa može, izbrojiš i mesečno ili u 15 dana izbrojiš i znaš da ti fali, primjer, jedno, dvoje. Kako ih prebrajate prilikom ulaska u ulaska staj? Ulaska u štal, u tor. I iz tora kad izlazu, ja slizutrana kad izlazu, oni izlazu polako, ti smanjiš vratnicu i brojiš sve po jednu, jednu do 50, pa 100, pa 200, pa 300, pa 400, pa 500, sve tako. Zbunite li se nekad? Pa dobro, mora se pogriješi, ali opet izbrojiš na vrh, drugo jutro ili treće, opet da proveriš, ako ti nije. Spravimo mi to. E, mora i, ima i vuk, ne iđe, ufati jednu, e. I dalje će Numan Bajramović ulagati u stočarstvo, otkupljivati zemljište za nova stada, uvećavati broj ovaca. Numan uživa da neko ima isto ovako. Građanin uopšte sa sela ovde, koje on voli svaki da to ima, da unapredi selo, da unapredi ovaj kraj. On nije odavde rođen, on je dole kod Pazara u jednom selu rođen. Ali on obišao, što malo pre sam rekao, i zapad, i istok, i tako. Tako se opredelio ovde s ovim narodom, uklopio se s ovim narodom, proizvodio ove stoke, vidite već šta je. Borit ćemo se da povećamo ako budemo našli radnu snagu. Numaro Bajramović bi bilo malo 5000. On bi to voleo da ima radnu snagu, on bi 5000 ovaca da drži. Da, dobro, veliki je posao, a recite mi kako šišanje se obavlja? Imaju ljudi, platimo i mašinski to, ošiša se za jedan dan, se one šišaju. Jedan, eventualno drugi dan, pola. Jel se vuna koristi za neke namene? Kako? Vunu bacamo, nema gde kome da je prodam. Kao u ostalom i svuda, nigde se ma, to ništa, više. Ništa, od vune nema ništa. Niko više ne plete džempera i čara. Nema džempera, nema čara, pa vunjeni sad je sve na tezgama. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine, ali uz stare prijatelje svi putevi su poznati. A svaka ruta sigurna. Jednom kasko, uvek kasko. Dunav osiguranje. Numan Bajramović posjeduje farmu krava u Dolićima, preko 200 goveda napasa se na padinama planine Giljeve. Oko 70 muznih krava daje mleko izuzetnog kvaliteta, od koga se pravi čuveni sjenički sir. Saznajte u nastavku kakve su šanse za razvoj seoskog turizma u Dolićima i proizvodnju zdrave hrane sa Pešterske visoravni.
Terenskim vozilima stižemo na Giljevu planinu koja na jugu razdvaja Peštersku visoravan od visokih crnogorskih planina. Za ovu oblast kažu da je stari raj za pešterske stočare. Ni kiša koja je nemilosrdno padala nije mogla da pokvari lepotu ovog krajolika. Poseban utisak ostavilo je krdo od oko 200 krava koje se napasalo na padinama Giljeve. Izmešali se simentalac, angusi i limuzin goveda. Najbolji prihod je osimentalca na ovim prostorima, ali mi smo uvezli anguse i ove limuzine sa strane, tako da je to krava tele bez muže. To je samo meso, za meso se drži. One su na ispaši, isto se ponašaju kao i naše s tom pašom. Malo su otpornije na tu hladnoću na ovim terenima, manje posla ima oko njih. Tako da smo to prihvatili da držimo mešavinu te stoke. I koliko ima angusa, koliko limuzin goveda? Pa limuzine ima nešto oko 15 komada, angusa ima 32-3 komada. I kažete one su otpornije na ove uslove? Otpornije su na ove uslove, na ovim terenima. Ovo su brdsko-planinski tereni. One i ne biraju hranu, jedu svaku hranu, slamu, seno, korov, čak čiste. Simentalci su malo veće gospode, ali su za doprinos bolji. Koliko vremenski oni provode na ispaši? Da li to zavisi kad će pasti sneg do prvih snegova i kad padne prvi sneg na proleće? Ovde što se snijeg okopni u proleću od 1. aprila, one idu na ispašu. Pa negde do kraja novembra dok snijeg ne padne. Idu sva ona na ispašu. I onda u zimskom topu kada pada sneg, komplet ih ovde u objekte smešta? Sve je u objekte, imamo seno, polažemo do naredne godine. Kako je organizovan odlazak krava na ispašu? Ipak je to veliki broj grla. Kako to sprovodite? Leti one su ove junice i ova što se ne muzu, ona su vani, spavaju noću. I samo se ispuste iz torova i one idu same gore. Radnik ode za njima, vidjeli ste i sami gore na terenu. A ove dok se pomuzu i puste se iz objekta i štale i one idu gore za njima, sve znaju. One znaju svoj put? Znači. Da, sve znaju. Koliko znači što goveda borave napolju? Dobro, u sistemu krava tele podrazumeva se pašnjačka ishrana i to je uslov da se uđe u taj sistem odgoja. Ali koliko uopšte znači boravak goveda napolju i kvalitetnije mlijeko, pogotovo u ovim predelima? Kvalitetnije, sve je zdravše je goveče, sve to zdravo, sve je prirodno. Tu se manje se razboli, nema nikad infekcija, nema ništa, čisto je, na čisto spava, uvijek je i vedro i znate kako je ono, baš veselo goveče. Gore na pašnjacima, obzirom da je Pešterska visoravna mahom bezvodna teritorija, ali kod vas je regulisano to, bunar star je, da tako kažemo, rekonstruisan i vode ima preko cele godine, ako se ne varam, je li tako? Ima. I u sušnim tim periodima. Ima, ali je... Gospodin Numan Bajramović doveo vodu na 15. kilometru odavde, isto prirodni pad. I tako da dolaze, onda te piju blizu ispostave, imaju vodu i dođu, piju dva puta dnevno, tri puta po potrebi. Napiju se i vratu se opet na pašu. Naravno, i o njima je potrebno voditi brigu i gore imate čobane, je li tako? Ima, pa vidjeli ste, ima radnika. Imamo radnike. Sad ti radnici su iz tog užeg okruženja. Da što kaže, angažuju se sa strane, jeste, radnici obzirom na dostatak radne snage. Po potrebi, sve to. I koliko radnika u principu bi trebalo da bude? Pa za to stoke, 4 radnika, 5 najmanje. Vidite, ovde ima ova dva koji funkcionišu sa tom mužom,
gore imati ta druga četiri radnika koji čuvaju tu stoku. Ovde u ovom objektu trenutno se nalazi podmladak. Tu su... Ovde se nalazi podmladak simentalske rase junice, nešto oko 35 komada. Imamo, to je ove godine su, vidite i sami, to je lepota. Prava baš lepota. To ne prodajemo, to staje za ovaj priplot. Muška prodajemo. Mesarama, nadkupcima i oni sigurno dole po Srbiji za to uzimaju i tako. Ovako brojno stado traži veliku količinu hrane koju treba obezbediti za zimu, kaže naš sagovornik Mejo Turković. Tu su i ogromne količine bala sena. Ponekad se i dokupi hrane za stoku. Najmanje 100 hektara livada treba za ovu stoku kosti. 100 hektara najmanje. Obezbediti ovde svoj krdoboravi. Pazite, za ovu kravu treba od 250 do 300 kg sjena i to u 40% da je nahranjena. Ne u punom kapacitetu. Ne, ne u punom, ne bi to imalo. A za ovcu od 150 do 200 kg. Znači i to zahteva i angažovanje i radne sve snage. Sve to i... mora se tako da bi se optalo. Dobro, ali imate i mehanizaciju koja je potrebna. Imamo da mehanizaciju, bi se to... sve imamo, i kosačice, i traktore, i sve te mašine što su balirke za skupljanje sena, za... Sejemo žito veliko isto, žitarice sijemo velike, pa u sirovinu stavljamo seno. Bale, one rolo bale, sirovo sijeno. Da, zelenu masu zapravo. Zelena masa. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine, ali uz stare prijatelje svi putevi su poznati, a svaka ruta sigurna. Jednom kasko, uvek kasko. Dunav osiguranje. Za poslove na samoj farmi, mužu krava, brigu oko goveda, pripremanja hrane, zadužen je Zalif Kurtović. Moja obaveza glavna jeste oko muže krava, tu muzem krave i druge, ja imam obavezu spremanje sijena, hranu za stoku. Tako tu ima još neki obaveza oko teljenja krava, da se teli u krave, da se tela zadoju i tako da. Trenutno je oko 30 krava, a za vrijeme leta ima i od 70, ali sad je već ovo kraj sezone, majne ima. Eto, tako dva put dnevno muzemo, izutra u 6 počinemo, naveče isto sat u ovo doba, isto oko 5 sati. I tako se završava posao oko muže. A kad inače počinje vaš radni dan, upravo sa tom mužom, kada je u letnjem periodu, pretpostavljam da je to raniji neki period? Letnji period i u 4 sata ustajemo, krenemo sa radom, na večer do 10, nekad i 11, eto. Zavisnosti od obaveza, jel da, koje se nameću. I dobro, naravno, muža se obavlja sve to mehanizovano, da tako kažemo, sprovedenim nekod i sve je urađeno po svim standardima, slobodno možemo reći. Jeste, po svim standardima je urađeno. Ide direktno mlijeko od krave u laptopris. I koliko krava se odjednom muze, vidimo da tu, aha, vidimo 4 aparata, da tako kažemo, muzna, znači jedno i vrlo brzo, za koliko obavite, recimo, kada muzete tih 70 krava, za koliko brzo se obavite? Pa za jedno 3 sata, otprilike tako. I koje su to prosečne količine mleka koje se na muzu danas na farmi Bajramović? Pa sad malo je to manje, oko 400, 450 do 500 litara, za vrijeme leta je blizu 1000 litara. Koliko je ovo težak posao ovde na farmi, zahtevan? Pa koji svaki posao težak nije, koji se voli. Mi volimo to radim, ja i supruga ovde, glavni smo tu oko muže. Ima tu još 2-3 radnika koji nam pomažu oko čobanisanja stoke, oko gomilanja sijena i tako. Vama ne pada teško, vama i supruzi da... Ne pada teško, uopšte, dobro nam je, zahvaljujući gazdi što nam je omogućio da možemo da radimo to, da
da radimo u svoje selo, da zarađujemo u svoje selo, eto da nismo neđe dalje. Koliko već dugo ste ovde na farmi, koliko dugo radite već? Pa od kako je gazda, ovde 13 godina, 14. I nećete menjati posao? Nećemo, nemamo nameru. Izvesne količine mleka prerađuju se u sir prvenstveno za sopstvene potrebe, ali i za brojne prijatelji i goste koji često navrate u Doliće na gazdinstvo Numana Bajramovića. Glavna planinka je Zalifova supruga Saneta. Ovde mi sad radimo 50 litara mleka, tako da prvo pomuzemo krave, procijedimo to mleko, ostoji jednu sat vremena, posle stavimo maju, ono čeka se da se usiri jednu sat vremena, posle se stavlja u cedila, posle se čeka sat, dva, sve vremenom zavisi do hladnoće, do temperature, i seče se sir, posle se slaže u kante, treba jednu mesec dana da zrene, mladi može odmah da se jede, tako da količina mlijeka treba 7 litara da bi imalo kilo sira kravljega, a ovčjega 5, a kravljega 7 litara treba. Jel pravite i ovčji sir? Ne pravimo ovčji sir, samo kravlje pravimo za proizvode ovde na naše, za ovdena, za gazda, za prijatelje, za gostove kad dođu, za njih to najviše radimo. Ti sirevi sjednički su puno masni, upravo zato što su od mleka sa kojeg se ne skida kajmak, znači ono se direktno pomuženo, tako? Kao što rekao ste, veliki je gospodin Belimrs. Jeste ti, tu nema, to mora sve da se... Sve vrijeme hoće svoje. Hoće čisto mlijeko daje, hoće da su cedila oprana dobro, hoće sve ti svoje da ima. Velike planove za budućnost kroji Numan Bajramović kako bi doprineo ekonomskom jačanju peštarskih sela, ali i očuvanju kulturne baštine i tradicije. Šta je plan i namera gospodina Numana Bajramovića? Čuli smo da ste nam rekli vrlo simpatično jednu rečenicu kad sam spitala za stado ovaca, vi kažete Numanu ne bi bilo ni 5000 dosta. Kolika je neka krajnja brojka kada su goveda u pitanju, jel se zna možda šta je njegova namera? Znate kako, on uživa u tome da ima, ne samo on, svi građani ovde, on bi voleo da imaju tako nešto. Eto i Doliće ulaže, iako je rođen u okolini Novog Pazara. Doliće, to je on je prihvatio kao svoj rodni kraj. To je tako prihvatio, prihvatili su i njega građani ovde, stvarno, cene ga, ceni i on. Višestruki je značaj njegovog tolikog ulaganja u peštarska selo, peštarsku visoravan, ne zamire stočni fond, razvija se stočarstvo, dalje zapošljava se i radna snaga sa ovih prostora. Pa, kod njega da. Kod njega se ima ovaj mesta za taj rad, jes ne može se naći radnika, to je najveći problem. A kod njega može da se nađe, da se radi, ko će da radi. Namera je, koliko smo mogli da zaključimo, i da se ovde razvije seoski turizam. Pa jeste, on je baš u planu da neko selce etno otvori, evo tu je već započeto nešto, to ćemo vidjeti, i u planu je, u projektu je mljekara i jedna klanica dole na Karipiće, možda niste to vidjeli, to ćemo gledati o tom potom kad dođe po svoje da vidimo to dok se to odobri, da se vidi kako ide i šta ide. Uglavnom, u planu i programu to. Eto i da, što kaže, ovo selo i ovaj kraj privuče i ne samo iz okolnih, iz regiona, goste, već i preko granice da posete prelepe predele Peštarske visoravni. Pa sad i ovim uslovima znaju da ne posete. Baš ovi stranci koji ne ilaze za Crnu Goru ovde i malo i uvijek im je malo da obiđu, da posete, da vide to kako je urađeno. Vide i ta goveda kad dođu naveče ovde, to je masa govedi, milina ljudima da to snime, da vide telefonom. Pravo zadovoljstvo. A da, pravo baš.
Iz svega viđenog i čuvenog možemo zaključiti da je Numan Bajramović zaista veliki patriota koji uvek s ponosom ističe da svoju zemlju voli najviše na svetu. Nastoji da omogući uslove da mladi ljudi ostaju na svojim ognjištima i da ožive pešterska sela. Sponzor emisije Dunav Osiguranje.